Lele, šta mu radi? Čuti, sam nemoj se... Dođi spolu malo. Sam nemoj se daraš, čuti. Ti ko pričam. Spolu. Viš dalje. Lele. Čuti vrem, sam nemoj se daraš. Ako to vi čuju preko puta... Naravno, pojavio se. Stani ili mislim samo već. Snijem. Lepo se vidi. Javi. Vidiš i ti šta? Naravno, još jedan se javio. Ne, da. Čuti ovdje je lepo, znaš kako lepo se vidi? Vidi se bre kako se vidi. Tomina pa to. Video crkvi majke. Sad će onda jurne. Snimaj, sad. Ma kakav sam. Gaziš, a ja dođem tamo ću da ga nabaciš na obalu, a ja ću da snimam. Če da se skinem ja. A telefon? Gledaj šta radi, brat? Ču te snimam, bre. Stigla je ribu, bre, ti si bit. Ne, ja. Drži se telefon. Ne mogu još stane. Snimi ribu. Šta? Gledaj hladki, bre. Sad ćeš, gledaj. Stani, dok još malo zamorim. I gledaj ti kakvi bir napravio. To je moja, brate, riba sad. Ti samo, znači, ne za strunu, nikako. Stani, pusti strunu. Pritisni ga za glavu. Beži. Pritisni ga. Beži strunu, ne diraj. Čekaj, sad ti zagazi, a ja ću ga navučem prema obali. Još. Hvati ga. To care, izlaz na obalu. Na obalu? To. Bravo, co legenda! Da te slikam, care moj. Lep, debel, ja? Pinja jedna. Pusti ga tu dobro. Sad mene da slikaš. Da ti ima 10 kila? Ima ga. Drži, slikaj me. Obriši ruke.
Bikčiću moj lepi. Kaj ti si? Samo da ga skaču. Imaš ništa? Ja. Daj. Mnogi ne skažu da sam nikada. Snimaj, Koliki je ben ti suš. ništa, dižemo noga! Okreni ga Snimaj onako. me. Snimam te. Čekaj da se slikam jednom ovako. Rasti je moj lik. Sa majstora? Majstor si ne. To je to, gasi da me slikaš. Kada ti gasiš, ne da ja ne. Tu.